Marija Mirković je član grupe koja se zove Frajle. Došla je sa svojim prijateljicama koje nastupaju zajedno u jednom ženskom orkestru. Šta znači Frajla uopšte? Frajla? Starinski zvuči? Frajla je starinski, jeste. To je arhaičan naziv kako je bila Austro-Ugarska u Vojvodini, pa je ostalo odatle. Znači gospođica. Gospođica iz visokih krugova, obrazovana, smerna, fina. Jednostavno kulturna. Gospođica. Gospođica. Jeste vi svirali nekada zasebno ili nastupate kao grupa? Jesmo, sve sviramo i sada još uvek zasebno. Svaka ima svoju grupu. I svaka svoju grupu? Da, muškarce. Imamo grupe u kojima svaka ima četiri momaka. Moj Marin B, Big Sisters, Nataša Mihajlović i Magic Buzz. I to super ide, ali ovo je neka drugačija energija. Drugo je, znamo, šminkamo se zajedno, oblačimo se zajedno, gledamo. Predstavite vaše kolegice. Naravno, Nevena Buča, moja koleginica po gitari, Jelena Buča i Nataša Mihajlović. Ili uspevate sve da stignete? Boga mi te, da, ali, ali bude problem, ali se uvek nekako, uvek se snađemo. Jeste vi Frajla? Ja mislim da jesam. Ja mislim da jesam. A šta Frajla ne sme da radi? Pa Frajla ne sme da bude nekulturna, ne sme da se ponaša nepristojno, jednostavno da bude fina i da daje primjer drugima kako i danas ovakav svet kakav jeste treba da stvari gospođice, da smo sve mi zaista gospođice i da treba tako da se ponašamo. Ne zavisi to samo od vas, jel? Pa ne zavisi, ali na nama je najviše. Mi imamo izazove, ali nama je da li ćemo mi to... Da li ćemo uspeti da održimo onako kakvi smo ili ćemo podleći utiscima i pritiscima okoline? Da vas čujemo, da čujemo Frajle. Frajle. Hvala Frajlama. Verujem da ćemo ih češće viđati u ovom studiju. Ja volim tako nešto neobično, a pogotovo što u svome imenu imaju i nešto vaspitno, da se lepo devojke ponašaju.